boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Enthusiast, sad abonimo ljudi 63. epizoda po redu, a igramo Leon u džungli, tako da ja sam spreman po prvi put unutar Jungle Enthusiast da zaista igram tanka. Znači ovo će biti prvi put, zaista Leon je support koji ne radi toliko damage-a, ja moram da igram tank build, moramo da odemo na taj Cinderhook, ja mislim da nijednom nisam uzao Cinderhook, tako da ima da sija fazon. Tako da, igramo Leon u džungli, imamo full damage team comp, tako da ja idem full tank, nadam se da ću odigrati lepo. Ovdje možete vidjeti prošli game kako smo ušli u plat keca sa Lissinom, pa sa Srepcem. Izgrmali smo ljudi, izgrmali ste sa koliko ljudi je video komentarisalo. Bacili smo jedan mali abuse preko streama, to ćemo da uradimo iz ovoj epizodu, tako da pozdrav za svu braću koja gledaju ovo odmah posle streama, pošto je stream bio pre epizoda, epizod ipak izašao uveče, a ne u 12 sati. Tako da evo su Runi Master, igramo Aftershock, moj talon je već umro, ali šta da radim, ja to ne mogu da promenim, a ja idem da radim red buff, tako da hajde da krenemo. Startovat ću Q, dobit ću hard reach s obzirom da mi treba. Radimo 3 kampa, posle 3 kampa... Da li ja mogu da radim 3 kampa? Moda pozitiva, ovo uopšte toliko nije loše, da sam uzeo mačetu, ja bi ovo prebio. Možda sam da odim neke attack speed build drone, a? Da stanujem i da prebijem. A dobro, ne veze, lagano, znači čistimo. Ali... Džungu idemo 3 kampa, dobijemo level 3 i da probamo da gankujemo. Treba stanujemo ovog velikog, a ne tog malog. Dobro. Bacit ćemo dubove. Nice. Nice timing da prokuje. Ne sam previše da spamujem, da ne bi izgubio previše mane. Možda je bolje da sam uzao E i Q. Ali bi mogao non stop da prokujem ova sranja, ali dobro. Ne ves. E i dubove, ne i Q. Ej, dabule. Ništa, radimo ovo, posle ovoga smo treći level, možemo da bacimo neki gank. Leona jungle mora da bude poprilično specifična. U Lissin gankuje. S obzirom da ono... Nije jungler uopšte, nego igramo supporta, tako da lagano. Radimo 3 kampa, ja ću biti treći level, moći ćemo da odemo da pravimo neki play. Stanujemo ovo. Onda je Lissin odlično na moj blue buff, ne bi me čudilo. Ja bi mogao da odem na njegov. Ču ja da odem ovako ovdje, bacimo plant. No, ne bi me čudilo uopšte. Ču bacim ward ovako ovdje. Plant. I počinjemo. Petting malo čudan, radimo vertical jungling. S obzirom da ono, ne želimo da damo Lissinu lead bez potrebe. Da, eto, rekao, radi moj bru. Bilo onako očekivano. Ovo je mogao baciti još jedan bezi, s obzirom ga neće ubiti. Uff, znam što nije pokušao samo da ubije ovog do kraja. Dođi će mi Lissin, ja moram da idem na bot. Idemo na bot, idemo na bot, ide Lissin na bot, idem ja na bot, ide Lissin na bot, idem ja na bot. Pao jedan, ajmo i drugog, ajmo i drugog, ajmo i drugog. Daj bre, lagano, daj mi taj kill. Ala bi Aftershock bre, reši majmuna. Leonica, idemo back. Kupujemo, ja znam što se da odmah uzmem Cinderhook. To bi mi dalo odmah da imam bolji clear. Realno, ajmo. Odmah idemo, znači tank build Leona. Nemamo nikada scaling za damage, ali imat ćemo dosta CC-a. Moćemo da svi imamo moji braći dok oni rade damage. Pazite, ovaj game će funkcionisati po principu da ja radim CC i molim se da moji saigrači ne intuju. Ako oni budu intuvali, ja neću moći da bi moj game. S obzirom da ću moći samo da bacam ono CC, negdje ću moći da iznenadim sa kao nekim stanom, ultom i to. Ali moj tim mora da bude taj koji ubija, a nije obećavajuće za sad, tako da... Legalno, vidjeli ste na črni kako clearom šta to radim. Za brata koji igra Leonu. Opalite jedan like. Idemo dva soma lajkova po svakom klipu. Počeo sam da pričam na početku s obzirom da uvijek zaboravim. Tako da vam zaboravim da vam kažem, zapamtite, svaki jungle Enthusiast mora da ima dva soma lajkova, tako da opalite like za brata. Idemo jako. Ja bih gankujem botlin, mislim da ovaj Gragas ide isto kao botlin, ovim treba da se paze brate dok ne sačekaju da ja dođem. Ja pokušam kao da izvršujem level 6 na top iz rosta.
Ujebote, koja je razlika? Rambo bi trebalo da uništava Garena Riga. Ali izgleda da je drugačije. Ajmo ka bot. Ja imam ping da stavim ovde. A imaju vale sigurno, nemaju. Bait. Nice, imam ovog. Nice. Lysin. Ovo imate ga. Kako čudno što je on bio ovdje, trebao sam odmah da flashom, ono je pogodilo Q. 1-1, ajde, reći ću da je okej. Reći ću da je okej, s obzirom sam ja tank. Meni je jako bitno da Tristanica bude jaka, deva mi da ova Tristana je okej igrač. Tako da to je jedini način da mi dobijem. Gotcha, bitch! Je mrtav je. Nice. Sve bi je taj ulicu do ovog lika. Holy fuck. Dobro, nema ves. Korak po korak, 1-1-3. I ovaj Libor game, a neću brate, zašto, zašto brate. Je moguće, znači toliko se, ja mislim smo pola partije do sad izgubili. Na to što smo imali Libere, ili AFK likove. I sad evo opet ljudi AFK lik. Ja ne mogu više. Jedan za jedan, plus assist. Bacim Ignite, da nije imao Ignite, ubio bi ga na kec. A, baš nas neće, ali nema veze. Znači, rekao sam, nije bitno i da izgubimo ovaj game. Na 0 LP-a smo u plat kecu, nećemo mnogo izgubiti. Ali je smor dobiti ovakvu lika. Bukavno je ovaj game totalno free win. Da nema ovog talena, brate, da nije uzao i da intoji. Bukavno win trade lik, 100%. Znači, moja teorija, ljudi se mnogo pretvaraju da ne znaju kao ko smo mi. Delić, ja, Baka, mislim ne, ajde, Baka je sad ultra famous, ali ovako voli igrati to. Što pretvaraju se po istu da kao nikad nisu čuli za nas, kao nikad za Fortuna i to. I da random namjerno lik uzima i pušava me iz nervira. Kakav smog, imao sam ga, ali imao i ovo sranje. Koliko tužno, koliko tužno. Imao sam free kill 1-2 sa Leonom, tank, jungle protiv Gragasa i Rakana. Jer ovek, ne, znači, please report him. I beg you. Bukavno morim ove ljude, moraju da ga reportuju. Znači, koliko mora da bude ljudi unlucky da se ovakva epizoda desi. Ali dobro, znate kako ide, brat uvek one take-u je sve. Znači uvek ide one take. Dobijemo i izgubimo, to je to. Znači nema laganja, nema prevare. Ja sam ubeđen da ovaj talon čak i ostao u gameu. Znači da je okoliko god intro da je ostao u gameu da bi mi dobili ovaj game. Ko znam, možda da dobijemo PDP. Za malo dobijemo ovo. Znači ja da trebam pustim kule svuda da uzimo i ja da dajem killove na ovaj Tristani. Možda možemo da dobijemo. Nego imaju brate Lysin, Gragas i Yasuo. Nisu veći broken komp mogli da imaju protiv AD carry-a. Jari je preloš. Dobro, barem je ubilo ovog. Barem je ubilo ovog. Da li da se farfujemo? Žao mi je ljudi, zašto? Jungle Itozije. Ne bi trebalo ovako da bacamo. Ne bi trebalo ovakve epizode da se dešavaju. Ali šta da mu radim kada se... Kada se farfujemo? Ali ne, iskreno smo trebali da se farfujemo. Wait for next. All right.
sam kaj. Ujebam ti život i koliki damage radi. Sve smo ispogađali, brate, ali opet... Koliko je napet i koliko je zajeban game. Ništa, ajmo, ajmo sljedeći play, ajmo sljedeći play. Brate, kunevam se, ne zna se ko je zlobio. Trči, dobro ime, trči! Ne znam, ovo Tristana isto sad počela da intuji se. Ali brate, što najgore male divizije, ne može da je ona challenger, brate, dobili bi ovo. Ne znam da li da probamo još jedan fight. Mislim, ako ja pritisnem jaz gotovo, FF. Ne znam, trebao bi da bacim FF, ne možemo ovo da dobijemo. Ma da. What the fuck? Tamo kad sam pritisao, yes! Je presto. Au. Je li moguće ovo? Kako sam pritisao, yes, tako je nesto. Au, ne verujem. No, ne znam, dalje sam tu sa vama, bar mogu da vam pričam neke lepe stvari. Počeo sam igram na istu, na drugom akauntu duo sa Delićem, tako da redovno budu streamovi sad sa njima. Mislim da ćemo da igramo često zajedno, s obzirom da ono... Želimo da izrašujemo... Windball OP. Au, koji teleport sam dobio. Ne. Tako da, to je novitet, akaunt se zove Doublem sa licotudnom i... Na mainu sam oko 500 LP-a, tako malo vas obavešavam šta se dešava, naravno vidjeli ste stream bio je i danas. Kad vama izlazi, ja ovo snijem juče, zamisli kao IQ 1000. Tako da, mnogo mi je žao ljudi iz ovog gama. Šta da se radi, šta da se radi. Izgubili smo, treba da reportujemo lika i reportovat ću ga. Znate kako ćemo sratko da ga reportujemo. Uzmite i vi, napišite tiket i reportujte ga, slobodno. I da, hoću u komentarima, dobro, to ćete mi reći, ajde, na streamu ćemo da se kuckamo, pričamo. A, to je to ljudi, nažalost, izgubili smo mnogo sranje epizoda. Šta se radi, dobili smo kapsulu, reportujemo lika po prvi put unutar Jungle A2Z-a. International feeding, living game, rage quit after running down. Tako da ljudi, to je to, hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu, ako ste svidjeli, obavezno palite like, subscribe-ite se, postanete gamera, upalite to zvono da znate kada streamu, kada izbacujem klipove, a mi se gledamo već na streamu ili nakon klipova. Peace! Twilight fades!